Moj cilj je, na osnovu vizije i misije Doma zdravlja, da sve što budemo radili bude u cilju poboljšanja načina i uslova lečenja pacijenata, samim tim i preventivnog stanja naših ljudi, odnosno poboljšanja zdravstvenog stanja. Naši planovi su veliki, koliko ćemo stići, koliko budemo imali mogućnosti, a podršku imamo i od opštine i od privrednika. Ovog trenutka najveću podršku imamo od Milana Blagojevića. U toku sledeće sedmice stići će nam već donirani aparati koji će nam već olakšati maksimalno lečenje naše male dece. U planu nam je nabavka još dva aparata koji su za istu tu populaciju, da to u pitanju je analizator krvi, da ne moramo da im vadimo krvi iz vena nego iz prsta, a da dobijemo dijagnostiku u roku od 5 minuta. Dalji svi planovi na osnovu opredeljenih sredstava opštine su jako veliki. Pokrenut je već tender za nabavku medicinske opreme u vrednosti od 4 miliona. Sa tom opremom se podiže nivo dijagnostike na jedan mnogo viši stepen. Ne, to imamo nameru da kupimo od ovih sredstava jedan, a pošto mi funkcionišemo na nivou dva doma zdravlja, odnosno dve zgrade, jedna od farmaceutskih kuća ima nameru da nam ga donira.